Zdravo svima, moje ime je Bogdan Kosanović, a ovo je još jedna jaka priča. Pre nego što najavim mog današnjeg gosta, hteo bih prvo da vam se izvinim zbog toga što nisam bio redovan u izbacivanju ovih mojih emisija, ali prosto obaveze, put i tako dalje, posao nisu mi dozvoljavale da to i uradim. Tako da ću se u budućnosti truditi da malo više snimim epizoda unapred kako bi bio redovan u izbacivanju. A moj današnji gost, simbolično ova emisija ima 007 broj i on je stvarno momak koji je onako James Bond. Njegovo ime je Nemanja i ispričat će vam jednu mnogo jaku priču, možda i najjaču do sada, a bez uvrede za sve moje prethodne goste, ja sam apsolutno siguran da će se i oni složiti sa ovom mojom najavom. Neću vam dalje ništa pričati o njemu, već predlažem da poslušate ovu emisiju do kraja i da vidite o čemu se tu zapravo radi. Pre nego što pređemo na sam razgovor, zapratite ovaj moj kanal ako to već do sada niste uradili. Podelite sa prijateljima da i oni mogu da čuju sve ove jake priče koje pričamo ovde i naravno lajkujte ako vam se sve ovo bude svidelo. Iskreno se nadam da ćete uživati u ovom razgovoru kao što sam ja uživao dok sam ga obavljao. To bi bilo to za najavu, mi se vidimo u sledećoj epizodi. Ćao. Ćao Nemanja, hvala ti puno što si došao u ovu moju emisiju i što ćeš da mi ispričaš još jednu jaku priču. Hvala Bogdane što si me pozvao, drago mi je da mogu da doprinesem da tvoje jake priče budu još jače. Ja sam siguran da je ovo nije zapravo jaka priča, ovo je mnogo jaka priča. Da krenemo od toga, reci mi čime se ti trenutno baviš, koliko imaš godina, odakle si? Pa ovako, ja sam prvenstveno sportista, dakle bavim se atletikom, pored sporta sam i student Univerziteta Metropolitan, tačnije stipendista. Dakle, na smeru biznis i marketing i eto možemo da kažemo da sam i stock model, odnosno bavim se i modelingom po potrebi, odnosno eto to mi je neki hobi kad mi je vreme zbog fakulteta i sporta to dozvoli, ja ponekad odradim neku fotku što se kaže. Dobro. Kad vreme dozvoli to, naravno. Dobro. Volim da se slikam, nije to ništa. Da, dobro. Lepo, pa što? Jel se pućiš ispred ogledala? Nikad, brate. Što, brate? Pa ne, nisam u tom fazonu nekom. Volim više budem... A, dobro. Više osmeh da, više voliš da te mi fotografi slikamo. Da, slikam, da, a više imam taj osmeh. Znači, a, to, dobro. Ok, reci mi... daj neke uspehe u sportu koje si... Ti si zapravo pre atletike se bavio plivanjem, ali tako? Da, bavio sam se plivanjem. Od 2012. do 2018. bavio sam se ozbiljno plivanjem. Znači na tom nekom vrhunskom nivou trenirao sam po dva puta dnevno, ali dobro, kasnije ćemo o tome. Dakle, neki od mojih zapaženijih uspeha, odnosno koji meni lično najviše znače i što je to meni najbitnije zapravo, jeste učešće na evropskom prvenstvu u Eindhovenu 2014. i učešće na evropskim univerzitetskim igrama, gde sam ja bio četvorostruki i univerzitetski prvak. Dakle, ta dva takmičenja bi izdvojio, naravno, bilo je tu još puno medalja na balkanskim prvenstvima i u samoj našoj zemlji. Dobro, a reci mi u atletici koji su ti uspesi do sada? U atletici sam bio četvrti na evropskom prvenstvu i bio sam jednom prvak države, ali dobro, atletikom se bavim od relativno skoro, krajem 2017. godine, krenuo sam polako da se bavim atletikom i onda imao sam tu dobre rezultate, ali dobro, o tom potom. Da, pričat ćemo detaljno o svemu tom. Da. E sada, zašto je ovo zapravo jedna mnogo jaka priča, ćeš da ispričaš sada? A krenut ćemo ono, od tvog detinjstva, ono, odakle, gde si se rodio, šta je to što tebe zapravo, da kažem, negde izdvaja od ostalih ljudi koji se bave sportom, koji studiraju i sve ostalo. Pa ovako, ja sam rođen, da kažem, u normalnoj porodici, naravno u normalnim uslovima, imao sam normalno detinjstvo, sve do jednog momenta kada sam osetio jedan, da kažem, tup bol u predelu levog članka, znači to je bilo malo ispod, odnosno iznad članka, pardon, izvinite,
gde sam ja osetio taj bol koji je bio na neki način, taj bol nikad kasnije nisam osetio. Znači, da, čudan. Atipičan bol totalno. Imao sam taj neki, imao sam modre noge naravno kao i svako dete koje je živahno i koje se igra, normalno imao sam u kući dvorište gde sam ja stalno radio svakojake gluposti, mali, pa naravno da jesam kao i svako dete, bože moj, mislim da nije to ništa čudno, imao sam pune noge modrica i taj bol naravno koji sam osetio. Požalio sam se mojima, oni su me odveli do lekara, rekli su, mislim da je to bio i sistematski pregled, čak da nije bilo u pitanju to da neki zvanični pregled, nego mislim da je bio sistematski pregled za polazak u prvi razred, gde se moja majka požalila da ja eto da se da osjeća neki bol u tom, da kažem, iznad članka. Doktorka je normalno rekla, pa kako neće da oseti kada ima pune noge modrice i to. Pa dobro, logično. Logično. Naravno, ja ne ljutim se toj doktorki. Ne, dobro, pazi, znači, to je normalno, to će da kaže svako, sad, šta, koja je verovatnoća da dete ima neko veću poteškoću sa zdravljem. Jasne, znači, šta sad su trebali da me vode tamo na skener i rengen, da me bez veze zrače. Znači, bilo je totalno neočekivano da je situacija malo ozbiljnija. Dakle, to se završilo, ja sam odradio te sistematske preglede za prvi razred, ali nakon toga ja sam sve više i više osjećao taj neki bol koji je bio u tom predelu leve noge. Dakle, nakon toga sam ja, kao što rekao, osjećao sve jači i jači bol, do jednog momenta gde nisam mogao više da hodam. Staneš na nogu, da, tako. Nisam mogao da stane na tu levu nogu, imao sam velike problema. Tada su moji shvatili donekle da je situacija malo nešto zbiljnije, jer ipak nije normalno da dete neko bilo koje da ne može da stane na svoju levu nogu. Dakle, oni su onda odveli na neko snimanje, videli se da, na snimanju da postoje te neke promjene na kostima, tada koliko znam da je skener u Nišu bio u kvaru, ako se dobro sećam, i onda sam ja morao za Beograd da idem kako bi odradio te neke analize. Kada sam odradio skener kosti, videli su da je u pitanju neka promjena, i predložili su naravno tu neku, da kažem, to se zove biopsija. Dakle, uzimanje uzorka sa tog koštanog tkiva, kada je doktor video o čemu se radi, ustanovili su mi kancer. Zbog toga je tvoja priča, jest, odnosno moja priča jaka. Jest. Nisam to mogao da biram, ali bože moj, šta se radi. Znači, u tom momentu otkrili su mi da ja bolujem od koštanog kancera, od jedne jako agresivne bolesti koja može da metastazira na bilo kom delu tela, najčešće na plućima. Dakle, i tog momenta mi zapravo shvatamo, ja i moja porodica, da je situacija krajnje alarmantna i da je to i život na neki način ugrožen. Da. Dobro, i onda si tada u tom trenutku ti krenuo na lečenje. Upravo tako. I naravno, negde kad smo pričali malo pred ovu emisiju, nekako smo se dogovorili da to tvoje lečenje, da kažem, podelimo na neke dve etape. Upravo tako. Znači, da, reci mi kako je bilo, šta je bilo, šta se desilo potom? Po ovako normalno težak udarac za porodicu i za, da kažem, užu familiju kao i širu. Dakle, dešava se nešto alarmantno, nešto što je strašno. Dakle, život tvog deteta, govorim iz perspektive svojih roditelja, je bio ugrožen. Dakle, u tom momentu i otac i majka dolaze ovde da budu sa mnom u Beogradu. Imamo, znači, taj problem, sve je u tog momenta bilo kanalisano tako da taj problem bude saniran i rešen. Dakle, najbolja opcija za otklanjanje kancera jeste amputacija. Dakle, nikakvo čišćenje ili bilo čega nije toliko sigurno koliko je sigurna sama amputacija. Da, dobro. Tebi su onda amputirali nogu, ali tako, do kolena? Upravo tako, znači do kolena, odnosno imao sam potkolenu amputaciju, bila je realizowana potkolena amputacija, nakon čega sam, eto, prošao taj, da kažem, prvi deo, prve etape. Znači, imao sam tu jednu operaciju, odnosno amputaciju pored biopsije. Određen je normalno, određene su hemoterapije koje su sastavni deo lečenje jedne osobe od raka. Primio sam 6 hemoterapija, naravno hemoterapije su, koliko su dobre, toliko su i štetne. Dakle, imao sam tu jednu amputaciju.
posle koje sam otišao na hemoterapije, opala mi je kosa, obrve itd. itd. Imao sam... Negde si mi pred emisiju rekao da ti je zapravo to, te hemoterapije da su bile stresnije nego sama ta amputacija. Pa upravo tako, ceo ambijent taj kad se uđe na kliniku, odnosno na dečiju onkologiju, radiologiju je sam po sebi strašan za nekog ko dođe sa strane i nikad nije imao iskustva sa tim. Dakle, svi ti beli mantili, sam miris je onkologije, radiologije je specifičan jer se puno vodi računa o higijeni pre svega, znači sve mora da bude, što kaže naš, sterilno i cakum pakum, znači sam taj miris je autentičan i sam po sebi mi je ostao donekle u sećanju. Dakle, naravno, tu su sva deca koja se leče od raka, oni su svi bez kose, maltene, opale su im svima obrve, kosa. Dakle, jedna stvarno stresna situacija, pogotovo za dete. Znači, okej, tu su roditelji, tu je osoblje koje manje više ljubazno, neki su bili ljubazni, neki nisu, ali opet nije to ono što... Lepo za te koji nisu bili ljubazni, da, baš. Da. Ali ipak nije to ono što si ti očekivao od detinjstva, znači u jednom momentu sediš kući, igraš se kao nestrašno dete u pesku, praviš gluposti, onda nakon toga ti si u sledećem momentu na onkologiji, radiologiji, leči se od raka, znači nisam to očekivao da će me snađi šok, u tom momentu. Potpuni da. Šok, da. Dobro, i tu se sa tom hemoterapijom zapravo završio taj neka tvoja prva etapa lečenja. Šta se posle toga desilo? Tebi se bolest vratila, ali tako? Nažalost. Pa ovako, znači odradio sam tu prvu etapu lečenja kako sam odradio, znači bilo je kako je bilo, stresno i kad primamo hemoterapije prisutne su mučnine, gadljivost na hranu, znači jedan stvarno neprijatan osjećaj, malaksalost, imaš problema kad se krećeš, osjećaš veliki umor, znači ja slobodno kažem da je to stanje da si poluživ, polumrtav, ne znam sad kako je, ali tad je bilo tako. Znači veliki stres proživi organizam, kako fizički, tako i mentalni. Pa dobro, to je zapravo, mislim, same ti citostatici su zapravo otrovi koji onoliko koliko ubijaju ćelije raka, toliko ubijaju i zdravih ćelije. Upravo to, zapravo sam rekao da koliko je štetna, toliko je i zdrava i obrnuta. Da, dakle, da. Tako da, da, to je baš onako, mislim, ne dao Bog nikom. Ne. Pa to je jedan proces, Boga mi, gde ti bukvalno gubiš i zdrave i bolesne ćelije. Yes. Znači ti gađaš nešto, pa ako pogodiš onu bolesnu ćeliju, to je to. Ako ne, onda je... Onda je zdrava. Onda je zdrava bila meta i to je to. Da. A reci mi samo, ok, kad se završio taj proces, taj prva etapa, ti si zapravo, rekli su ti da je to sad završeno, da je to sve odstranjeno i pa tako dalje, tako dalje. Pa meni su rekli da je to završeno, ali to nije bilo naravno, tako, svi to naravno, znamo da. Znači tebi kao detu kažu da je završeno, ali to mora da se prati i dalje, jer postoji period kad bolest najčešće može se vrati, to je znači od do 3 godine, znači u prvih godinu dana se to prati, mislim, na 3 meseca. Posle to ide na 6 meseci, od 1 do 3 godine, posle ide dalje, znači od 1 do 3 meseca i od 3 meseca do 6 meseci sve ređe ideš na kontrole, ali u početku je ta mogućnost da se bolest vrati najveća, da. I tad se najviše prati, odnosno s obzirom kad pogledamo na vremenske intervale, znači to ide na 2-3 meseca, ne znam već koliko, ne mogu ni sam da se setim jer je to daleko iza mene sada. Da. I reci mi, tebi se nažalost posle koliko vremena tako se je, znači ja sam odradio taj prvu etapu lečenja. Sećam se da sam sa bojima bio neki odmor na Zlatiboru. Znači mislio sam da je to, iskreno. Imao sam, da kažem, odradili su mi tu prvu protezu, ja sam krenuo se privikavam na nju, krenuo sam, znači da bacio sam štake, krenuo sam normalno da hodam sa tom potkolenom protezom, sve je bilo kako treba, spremao sam se da krenem u drugi razred i onda sam ponovo krenuo da osjećam neki bol u kolenu. Gde to je bio sličan bol onom koji sam osetio u levom članku, znači imao sam eto
taj sličan bol primet, odmah sam, kao da sam osjetio da je situacija opet alarmantna i da se opet događa nešto bez veze. Da. Nisu moji hteli da dižu frku kod toga, možda eto proteza me nažuljela, možda taj deo stisnut itd. itd. šta sve može da se, da. Naravno niko neće pomisli na to i ne sme da pomisli na to, da je opet nešto, a ostalo je jedno 10-15 dana do moje prve kontrole. Da, to ili druge kontrole. Mislim da je prva kontrola u pitanju, nisam siguran. Dobro. Ne me drži za reč, ali onda sam otišao, odradio sam prve analize i otišao na kontrolu, naravno sa svom potrebnom dokumentacijom, na Banjici. Tamo samo pogledali su šta se dešava, malo su me tamo, šta znam, pogledali i videli da opet dolazi do nekog otoka, do nekih promjena na kostiju i da moram opet da ostane, naravno. Ja stvarno mislio da je sve gotovo i onda ti odjednom neko ti kaže da trebaš opet sve isto da prolaziš. Odnosno, prvo su mi rekli da prvo moram da ostanem da se lečim, odnosno da ležim na Banjici da vide šta je to. Verovatno nije ništa, ali da vide. I ja rekao, jao, sad opet tu da ležim, ipak mi se sve to ogadilo od prvog lečenja. Nakon toga, sećam se, prošle 2-3 dana zasedao je taj neki konzilijum i majka je došla i rekla mi je da mora da mi amputiraju nogu iznad kolena. Rekao, jao, de sad i koleno da mi amputiraju, mislim. Tako toga da su, mislim, ja sam dete, jasno se i ne sećam svih tih situacija, da, iskreno. Da, to je potpuno logično. To su samo neke slike koje se ja sećam, znači i ti neki upečatljivi trenuci, to je trajalo, to je bilo verovatno agonija cela. Da. Ali ja se ne sećam puno toga, svih detalja, onih najupečatljivijih se sećam i njih mogu da podelim ovde sa tobom. Dobro, ali pored toga što se tebi vratila, da kažem, ta bolest. Primarna bolest, da. Da, opet primarna bolest na kolenu, tebi su zapravo videli da imaš i metastaze na plućima. Da, to mi tad nisu saopštili, ostao kasnije da kažem, nisu mi tad su otkrili i metastazu na plućima. Znači, mene je bilo saopšteno da se radi samo o reamputaciji i to je to. Međutim, ja sam bio otišao tad na tu reamputaciju, to je sve bilo odrađeno, opet šok soba, opet ti beli mantili, opet ljudi pored tebe koji su polumrtvi, poluživi. Znači, ja sam se opet našao u tom nekom ambijentu, rekao, ajde, još to ću da izdržim, valjda je kraj. Tako sam mislio i kao dete bio sam svestan da je situacija alarmantna, ali da moram opet da budem jak i da treba da budem dobar dečko jednostavno i da ne sekiraš tvoje, znaš, budeš fin, da, i dobar, da. I poslušan, šta znam, oni su kroz ishranu meni davali mnogo toga, znači, sve sam pristajao i da jedem, samo da oni, da ne sekiram roditelje, familiju, znači, da. Znao sam da moram da budem disciplinovan i dobar, jedino to sam znao. Da. Nakon toga, eto, meni su ustanovili to, odrađena je ta reamputacija, došlo je vreme da mi saopšte, naravno, i za tu operaciju na plućima, znači, meni je skroz nejasno šta se događa, mislim, znam ja da je situacija alarmantna, vidim da sam i smrtno ugrožen, jer nekako to čovjek oseti, ako si ti mali vidiš da može svašta ti se desi. I vidim ja sad dalje saopštavaju mi za operaciju na plućima. Znači, moja majka se izborila za to da budem operisan na Vojnoj medicinskoj akademiji, tako je, na VMA. Gde sam stvarno bio prezadovoljan, kako to je bolnica u kojoj sam bio najsrećniji, moram da kažem. Mislim, da, glupo, da. Ali tu... Ne, dobro, mislim, gledaj, u tako ti nekim situacijama, tako te pa neke da potpuno sulude stvari, da, kao činite srećnim, što je zapravo potpuno... Kad sam odlazio odatle, bilo mi je, moram ti kažem, jako teško, znaš, kako sam, pa ne, stvarno, jer sam odatle išao pravo posle na onkologiju. Znači, meni je bilo draže da stanem na VMA, nego da idem na onkologiju, tako je. Tako da sam... A dobro, oni su tebi radili tu operaciju na plućima. Tako je. Sad ono što jeste bitno, da. To je moja poseta u manastiru Ostrog. Naravno, oni su videli da postoji ta metastaza na plućima. Moji su odlučili da za vikend, ja ne znam koji je bio tačno, da idemo na manastir Ostrog. Znači, ja sam tamo prespavao u manastiru. Nakon toga ja sam se vratio u Beograd i onda je odrađen opet skener pluća, znači, i onda videli su neku pozitivnu promenu, da tako kažem,
gde oni otkrivaju da se nešto događa opet. Oni odrade skener pluća, znači, ali opet doktor sa VMA kaže da možda i nema potrebe da bude operacije, tako je, ali sa onkologi insistiraju da to ipak bude. Oni su odradili tu operaciju, to je bio četvrtak neki tamo, ali sećam se dalje. Dobro, pa, da, tako bio to neki četvrtak. Odradili su mi operaciju, doktor je rekao da je sve dobro majci, to sam kasnije tek i meni su naravno uvijek pričali da je sve dobro svako, ali da. Majci su uglavnom rekli da je sve okej i da to možda i nije bila metastaza kasnije kada su odradili te analize, kada su odneli te pločice, ne znam, na analizu, rekli su da je to sve okej i da je metastaza bila u pitanju, ali mrtva metastaza. Znači, to je ono što je bilo bitno. I bukvalno ispalo je da sam posle tog odlaska na ostrog, ja bio izlečen na neki način. Da, da. Dobro, ti si naravno ispoštovao i posle te druge terapije, to jest te posle druge operacije, ispoštovao si sve hemoterapije. Da, celu proceduru što je konvencionalna medicina predlagala, dakle, otišao sam na hemoterapije, ali tad sam imao veliki broj hemoterapije. Tada sam imao šest ciklusa po tri te hemoterapije. 18 hemoterapije. Znači, 3x6, 18 hemoterapije sam morao da plirim, što je sa prethodne 6 čini broj od 24 hemoterapije. Da, da, da. To je strašno. Pa strašno, Bože moj, bio sam čak bio sam dete, dali su mi malo veću dozu nego što je trebalo, tako da sam u jednom momentu bio i u komi kao posljedicu hemoterapije, odnosno predoziranje hemoterapijom, bio u pitanju metotreksat, ako se dobro sećam. Dakle, da, viš kako se sećaš ti nekih stvari detalja. Pa ne, sećam se kako, pa nisam ja bio baš toliko mali, imao sam 8 godina, sećam se svih onih i boja svih onih terapija, razumeš me sigurno, znači Adria, CIS, metotreksat, itd., itd., znači to sve ti citostatici koje sam primao. Dakle, u tom momentu, eto, i to bi izdvojio da sam, eto, u jednom momentu bio u komi. Tako da... Dobro, to je, pa, čuti, dobro, dobro je, sve je sad u redu, Bogu hvala, pa ti si sad, posle toga naravno opet si nastavio da ideš na sve kontrole, ali Bogu hvala da kucnemo drvo, bolest se nije vratila i ti si dan danas, evo, sediš ovde sa mnom, pričaš, ne fali ti ništa. Hvala Bogu, da. Tako da, dobro. Okej, završili smo sa ovom, da kažem... mračnom stranom priče. Pa, malo težom stranom priče, nije mračna, to su stvari koje se nažalost dešavaju. Apsolutno. Nažalost se dešavaju i deci, nažalost se dešavaju i omladini, ali ono što ja mogu da primetim je da zapravo ti si kroz sve to prošao onako prilično, znači, hrabro, to je pre svega na prvom mestu, a druge strane nekako si možda čak i psihički i jači nego što su ono, sada ti neki tvoji vršnjaci, jer si ono, prošao baš neke teške stvari sa jako malo godina. Hteo bih sada da krenem, da mi kažeš kako je posle toga krenulo to, jer opet, znači, amputirana ti je noga, ti si osoba sa invaliditetom odjednom, mislim da kažem preko noći, da kažem postao. Pa tako je, bačen sam u... kako su tebe prihvatili vršnjaci, kako je proteklo to tvoje, onako, taj neki prvi period posle sve te bolesti, kako je to proteklo? Po ovako, znači, opet ti si, znači, završio lečenje i sad je došlo vreme normalno da se vratim u normalne sociološke tokove za to razdoblje života, odnosno detinjstvo. Dakle, bio sam... Znači, ja sam tad imao koliko, imao sam tad 9 godina i trebao sam da krenem u 3. razred srednje škole. Znači, normalno sa svojim vršnjacima, jer sam prethodno 2 završio sa patronažnom učiteljicom. Živio sam u malom mestu, to je, znači, selo pored Niša, Čokot, jedno lepo mesto, gde je, da kažem, ima malo sveta i onda su, da kažem, moji vršnjaci kao i celokupna škola Oša Desanka Maksimović bila pripremljena, znači da će da se pojavi neki klinac koji, eto, nema nogu. Tako da su svi generalno i bili pripremljeni na to, tako da se nisam nikad stvarno, da kažem, susretao sa nekom vrstom diskriminacije u odeljenju, dakle, ili u školi. Znači, bio sam spreman na to, ja sam se naravno, puno sam radio na sebi, puno sam pričao sa
sa ocem sam puno pričao o svemu, znači on me pripremio na te neke loše i dobre situacije koje mogu da me snađu u životu, znači meni nisam posećivao nikad psihologa, znači otac je bio moj psiholog. Dakle, puno sam radio na sebi, naravno, da ja... Jer i fizički i psihički. I fizički i psihički, ti si konstantno pod nekim pritiskom. I konstantno ti znaš, ne mora drugi tako da te gledaju, ali ti znaš da si drugačiji na neki način. I onda ti moraš da se trudiš da se poistovetiš sa njima. Recimo, neko pravi neke gluposti, imaš i ti potrebu da napraviš neku glupost, naravno. Jer to je ono što će da te poistoveti. Znači, ponekad sam je preterivao sa tim glupostima, ali, Bože moj, bio sam nestašan, živahan. Znači, znao sam i da napravim nekad neku glupost u deljenju. Misliš, samo si, zapravo bio si isti jer si pravio i pre toga sranje. Pa da, bio sam isti kao i svi ostali. I pre svega, naravno, da. Sa mojim kumom sad, mi smo kumovi. Ja vam smo recimo bili tu među glavnim likovima koje, što bi ti rekao, prave sranje po deljenju. Tako je, dežurni uvek na tapeti, uvek glavni što se svega tiče. Nisam ja bio ništa bolje. Pa, razumimo se, da. Da. E sad, ima tu jedan detalj koji si mi rekao pred emisiju, kako si ti zapravo sam sebi objasnio, odnosno kako si ono kako si objasnio sebi da zapravo taj tvoj invaliditet nije ništa tako sad strašno. To je ono, ne znam... Ajde, objasni ti što bolje. Pa, apsolutno, imao sam dobru samodisciplinu, dakle, nisam teo od sebe da pravim žrtvu i da sad ja mislim da sam u nekom podčinjenom položaju u odnosu na nekog drugog. Dakle, svoju situaciju sam shvatio onakva kakva jeste, to je da sam, eto, igrom slučaja morao da živim malo drugačije od drugih, ali to ne znači da sam ja u toj nekoj lošoj poziciji u odnosu na bilo kog drugog. Jednostavno, morao sam da nosim, da kažem, tu protezu, tu metalnu nogu, e sad ja to mogu da iskoristim kao prednost ili da to da bude moja mana. Dakle, ti sam biraš u principu šta ćeš i kako ćeš dalje da uradiš. Dobro, da, znači, ti si iskoristio da je prednost zapravo. Pa, zapravo, ja sam iz toga izvukao prednost. Dakle, jest, u marketingu, znaš šta kažu, kako kažu za marketing? Da je najbitnije kako privući pažnju i šta sa njom uraditi. Dakle, ja sam kao, po sebi sam specifičan, znači po izgledu, po samoj konstituciji sam specifičan i plus nemam tu, da kažem, taj deo tela. Dakle, ja sam samim tim, ja ću da privučem pažnju. Šta ću sad da uradim s njom, to je pitanje, znači, da, u svakom slučaju. Dobro, lepo paralelu si napravio. A reci mi, ono, kako ste... Pa, to si me pitao za curice, da, devojčice, da. Pa dobro, znaš kako ja gledam na to. Eto, ti sad nosiš tu bradu, recimo, okay. Znaš. I sad to će nekoj osobi da se svidi, bilo da je to muška ili ženska osoba, nekom će to da bude okej, okay, nekom neće da bude okej. Okay. Moje ženi se, recimo, ne sviđa, ali gotovo, sad se zajebala. Ali gotovo sad, pa gotovo sad, žabe, to je prošle voz. A ja ti kažem... Treba na vreme da misli. Ja ti kažem ovako, kod ove neke konekcije, mislim, i to... Da. Znači, nekom će to da bude okej, okay, nekom neće. Ne postoje apsolutno osoba koja se sviđa svima. Ali se ti sviđaš svima, recimo. Pa ne, ja pa se ne sviđam nikom. Ali... I ja se ne sviđam. I ja se slavo kome sviđam. Šalim se. Generalno, gledano, mislim da sam omiljen u društvu. Znam da nasmejem ljude, znam da utičem pozitivno na druge. Znam ponekad da budem i malo bahat, grub itd. itd. Ali sve su to, da kažem, karakteristike jednog čoveka. A dobro, ti si zapravo, mislim, to sad nema nikakve veze. Ti si apsolutno normalno ponašaš. E da, to kao to, da si, stao, kao stali da smo kod, da, kod kao... lepšeg pola, da. I sad recimo ja ću nekoj, ovakav kakav sam, da se svidim nekoj osobi, odnosno ženskoj osobi, nekoj neću, nekoj će to da bude okej, okay, pa će da kaže, e dobro, ovo mi se sviđa, okej okay ili ne sviđa, ja s njim bi mogla da komuniciram nadalje, s njim ne bi mogla da komuniciram nadalje. Pa dobro, što može se desi bilo kom muškarcu. Pa to sam upravo htio da ti kažem, tako je, znači ja posle, ako to bude okej, okay, ako to bude štiklirano, onda idemo dalje, znači onda ću ja... Da, onda da. Idemo niš. onda ću ja to da bacim spiku i sve će da bude gotovo vrlo brzo. šalimo se malo. Ne, tako i treba da se šalimo, jer generalno taj tvoj pozitivan duh i taj tvoj smisao za humor i ta tvoja pozitivnost sama po sebi
ja verujem da je ona tebe izvukla. Pa i ja verujem da je to u pitanju, iste teške situacije u kojoj si se bio našao kao... Pa tako, ja ne razumijem osobe s invaliditetom koje sad uzmu i jadikuju sami nad svojom sudbinom. Bože moj, desilo mi se nešto mnogo strašno, ja ne mogu da se izvučem iz ovoga, ja sam jadan, ja sam bedan. Postoje razno raznih ljudi koji su spremni malte ne da, u tom nekom, da kažem, grubo rečeno, da prosi, da kažem... Da, dobro, to vidimo svaki dan na ulici. Pa na ulici, eto, sad neko uzme da prosi, ali postoje ljudi koji sad koriste tu svoju situaciju da bi dobili neku materijalnu dobit. Ne radi se o klasičnom prosinju, nego odnosno o klasičnoj prošnji, već o mnogim drugim, da kažem, situacijama u kojima se oni služe i mnogim poštapalicama da, kako bi došli do meni nekih... Meni je tu jedna stvar isto interesantna kod tebe. Ja kad sam tebe upoznao, mislim, meni je već rekao ovaj čovjek sa kojim, koji te upoznao pre mene, s kojim se ja dobro znam. Veliki pozdrav za njega. Da, meni on već rekao da ti apsolutno nemaš nikakav problem, da si ti mnogo pozitivan i sve to. Gde opet, ja nisam iskreno, ja sam po sebi nisam mogao da ono to prihvatim tek tako kad mi on ispričao. Ali on mi je rekao, evo ja ti sad to kažem, a ti ćeš to tek da vidiš onog momenta kad budeš upoznao momka. I stvarno je tako i bilo, i bilo mi je super, zato što si ti, ono, ti vrlo često i napraviš neku šalu na svoj račun, evo baš sad kad sam dolazio da te pokupim. Kaže, ti šta si mi rekao, evo vozim. Ne, rekao sam, dođi da vidiš kako vozim, ili tako nešto sam rekao, ne, evo vozim, ja se pitam šta voziš. Pa šta voziš, rekao protezu. Pa to zato što ti nisi znao na navigaciji gde da me nađeš, ajde. Da, dobro, vidi. šalim se, sve je okej. Da, i to mi je super, zato što ja smatram da, bez obzira, znači, sve osobe sa invaliditetom, okej. Imaju posebne neke potrebe i tako dalje, zavisno od invaliditeta i trebaju da budu podjednako u društvu prihvaćeni i tretirane i sve ostalo. Ali ono što ne volim kod bilo koje manjine, znači bez obzira da li su to sad osobe sa invaliditetom, da li su to osobe, ne znam, ženske osobe, da li su, znaš ono, svi oni koji imaju neki problem sa ravnopravnošću, da li su to, ono, da li je to gej populacija, meni se recimo ne sviđa to što oni imaju problem ako se mi šalimo na osnovu toga. Jer gledaj, odnos između dva čoveka koji nemaju nikakav, da kažem, da, problem. Da, tu da. Znaš, umeš, ja ako hoću da se šalim s tobom, da. Ja ću da tražim neku tvoju manu. Da, e sad, upravo to. U ovom slučaju između meni i tebe, znaš, tvoja mana je takva, nazovi mana. Da. I, mislim, treba prihvatiti šalu na ovaj ili onaj način. Mislim, ne treba biti, naravno, ni grub, ni u šali, ali... Da. Pa tu postoji emocionalna inteligencija, dakle moraš da vidiš kod kog će to da prođe, kod kog ne. Znači, neko može to, neko će ti kaže ajde bre, šta me tu sprdaš, diskriminišeš itd. Pa kod da. Mene ta priča prolazi, apsolutno, jer ja znam ko sam, šta sam, da li sam ja sad amputirac, osoba sa invaliditetom, invalid ili koji se sve termini koriste, meni to nije ni bitno. Znam u principu ko sam, šta sam i koliko radim. Ti ja sad možemo da se sprdam ovde do ujutru na koje teme hoćeš, razumeš? Pa da, meni pa je to apsolutno svejedno. Ali to je super i meni, ja to je apsolutno. Zbog toga kažem, ali postoje ljudi koji nisu još uvek raščistili baš s tim i koji, recimo, ne trebaš tako nešto da kažeš jer će oni vas uvrede. Znači, trebaš ni sad da uzmeš da... Ne, ja nikad ne bi ni to ni uradio, naravno. I ja i s tobom kad sam se upoznao, ja sam prvo imao ono, jer stvarno ne bih želeo da dovedem... Da, čekaj lagano, pa onda da vidimo. Ja kad sam video da si ti takav, meni je zapravo bilo drago. Da. I nikad mi ne bi palo na pamet da se našali na račun ono, bilo čije mane, apsolutno, a da znam da to može čoveka da zaboli emotivno. Znači, ne, mene to apsolutno emotivno ne boli. Ne, dobro, mislim, nisam, ja se ni posle nisam šalio s tobom nešto. Nisi, pa nisi uopšte, ali kažem ti, da, imamo taj vibe, kažem, da, može roke. Da, a zato kažem, ovaj, znam i kada bi se našalio da bi ti to ono prihvatio sasvim normalno. A postoji u situaciju u kojima možeš i postoje ljudi sa kojima možeš da se šališ. Ne sad neko mi kaže na ulici. Pa da, upravo to. Ne, si ti invalid, pa znaš ono, dođi da ti iznapucam, brate, pa da vidimo ko je invalid, a ko nije, razumeš? Ne, jeste, to. Da, pa imaš i ljudi koji nemaju invalide, tako koji neće da prihvate šalu, to je potpuno, znači tako da i tu nema nikakve razlike. Opet kažem, to sve ide od ljudi do ljudi. Znači opet što ti kažeš, recimo neko sad ako je rečio da žali svoj
svoju sudbinu i svoj život, on će to da radi, da li on imao invaliditet ili ne, on će to da radi. Znači ti ukoliko si rešio da budeš hrabar, da prihvataš odgovornost, znači da se boriš sam za svoj život i svoju sudbinu i da sam budeš sebi svoj krojer svoje sudbine, znači ti ćeš to da budeš. Ako si ti rešio sada da stalno tražiš izgovora, da ležiš, da spavaš, da odmaraš, da non stop, da budeš neaktivan, ti ćeš to da budeš. Bilo ti imao invaliditet ili ne, ti ćeš da budeš lenja osoba. Tako je. Dakle, ako si rešio da radiš na sebi, ti ćeš da radiš makar ne znam ni ja šta da se desi. Tako je. Ja sam jedan od tih ljudi recimo koji će da rade na sebi kampanjski u jednom momentu, pa će onda da krenu da se zezaju okolo. Ali i... dobro, nikad nisi bio u situaciji da samog sebe sažaljivaš. Što je zapravo dobro? To mi je bilo poniženje, a to kad čujem da neko to radi, ja odmah bežim od njega, jer to su po meni slabi ljudi, ne znam šta misle oni. Mnogo je veći dalje problem kad si invalid u mozak nego a upravo to, evo ga. Pa realno, brate. Pa jeste. A mnogo je više tih invalida u mozak, a do toga nisu zapravo ni svesni. Brate, mnogo ih ima, Da, da. Njima je ono, genetski amputiran deo mozga. Ali dobro, to je sad neka opet pa treća priča. E sad, vrlo interesantno, kako si ti zapravo ušao u sport. Reci mi, kako se to desilo? I zbog... Pa bio sam malo, ne može da se kaže sam bio živakan, bio sam pomalo i bezobrazan koliko sam imao energije i koliko sam mogao da, koliko nisu mogli zapravo da kanališu tu moju energiju u školi. Imam a slučaj... dobro, to se osjeti, ja izvini što te prekidam sad, ali to se osjeti, meni je žao što ljudi koji budu ovo slušali, ja se nadam da će bar deo te energije da osete, a jer kad te čovjek upozna, to se stvarno osjeti koliko si ti ono pozitivan i onako pa pun da, života. Pa da, imam problem sa viškom energije, definitivno. Ne, mislim, ali gledaj, to nije problem, brate, to je super, šta fali, brate? Pa dobro, kod nas, znaš, sve što je malo prenaglašeno i svega što ima previše, smatra se da nije baš... Da, ali kod tebe je to dobro kanalisano. Jeste, sad jeste, da, u to doba si trebao da mu upoznaš. Pa dobro, tad si bio mali, imao si, koliko si imao godina, da, kad se to desilo, kad si tad bio, kad si, da kažem, bio... Pa to je bio osmi razred, znači, kogu... Pa šta si imao, imao si 14 godina, brate. Pa sam bio sve, moglo pa da se oprosti. Pa tad smo svi bili u tom periodu budale, mislim. Pa da, i onda sam... Znaš kako je moj pokojni ćale govorio, ono, kad prolazi pubertet i to, znači, da. Kaže... Sine, tebi se nadulo govno, a ti misliš da je srce. To je znači, to, razumeš, znači, da, te, pa, da, ti ne misliš znaš, da ne znaš gde biješ, što realno. Što moj kum kaže, ne znaš gde si vezao konja. On to voli da kaže. To ne znaš gde si vezao konja. Dobro, znači i ti u osnovu razlijedu nisi znao gde ti je konj. Nisam znao gde je konj, iskreno da kažem. I onda su mi tu preporučili, otvorilo se klub. Da, opet jedan pozitivan sticaj okolnosti za tebe. Otvorio se klub za osobe s invaliditetom u Nišu, znači to je bio prvi klub za osobe s invaliditetom, radi se o plivačkom klubu, znači otvorila ga je grupa studenata, entuzijasta, znači... Nalo za njih. I onda mi je profesor rekao, ja sam znam koja je situacija i da ti imaš problem sa nogom, odnosno da imaš invaliditet, ali da li bi ti hteo da se oprobaš u nekom sportu? Ja sam normalno rekao da bih, što ne, lep sam, visok, mlad, što ne bih pokušao da se probam u sportu, mislim, stvarno. Znao sam da imam predispozicije za to, jednostavno, ali ja sam mislio da osobno sam detom ne mogu da se bave sportom. Sad je to na mnogo višem nivou, mnogo zastupljenije nego tad. Znači, to je bila neka 2009. godina gde ti zapravo ne znaš da osobe sa invaliditetom mogu da se bave sportom. Nije bilo toliko interneta, nije postojalo mesto gde ti možeš da se edukuješ. Znači, ja u Nišu to stvarno nije postojalo sport za osobe sa invaliditetom. To je recimo mana tih manjih mesta, recimo koliko je bilo pozitivno to što si živo u manjem mestu, jer su te svi prihvatili, znali su o čemu se radi. S druge strane, to je mana jer nemaš puno mogućnosti. Da, to je tad bilo tako, sad je drugačije. Ni tebe to nije sprečilo, ni to ti nije sprečilo. I onda sam ja tu, da kažem, animirao te svoje sposobnosti, tu svoju energiju. Krenuo sam polako da treniram. Prvo je to bilo 2-3 puta nedeljno, čisto, eto, rekreativno. I to je trajalo, boga mi, do 2009. do 2012. jer takmičarska grupa nije postojala. Ja sam krenuo to, ja sam to krenuo da radim čisto zbog sebe, da kažem. Nisam uopšte znao ni da postoje takmičenja. Čuo sam da postoji neko državno prvenstvo, međutim mi nikako da se organizujemo da odemo na to prvenstvo. I onda je jedan profesor sa DIF-a
profesor Marko Aleksandrović, ovim putem bi ga pozdravio. Evo i ja ga pozdravljam, iako ne poznajem gospodina. Došao je i pitao me, dao mi ponudu, hoćeš ti da treniraš, da se baviš sportom malo ozbiljnije, da se spremamo za to neko državno prvenstvo Srbije. Ja sam tu ponudu prihvatio, ali sam negde osetio da je to zapravo moja šansa, da, je to, da se tu život menja, da tu dolazi do nekih promena. Naravno, tad sam i bio upisao, već sam bio srednjoškolac, išao sam u srednju ekonomsku školu u Nišu. Dakle, onda sam ja krenuo da radim to plivanje malo zbiljnije, krenuo sam trenirati svakoga dana, što je za mene bilo znači da ti uđeš u neki trenažni proces i da kreneš da radiš neke druge stvari koje do tad nisi radio, za mene je bila novina. Međutim, meni je to sve dobro išlo do nekle, bio sam zadovoljan. Jesi tu imao nekih, hajde da kažem, mislim, ne poteškoće u smislu, ok, ti si se takmičio i odnosno trenirao si zajedno sa drugim osobama koji su isto imali invaliditet, tako da s te strane ono, niste tu mogu da imaš, da kažem, neki problem. Ali generalno ovako, jesi tu i nailazio na neke prepreke? Pa kad dođeš na bazen, znaš kako je, mislim, ima tu i građanstva i onda nailaziš na te čudne poglede, ljudi će svakako da obraćaju pažnju na sve što je drugačije, pa i na sam invaliditet. Da. I onda sam ja imao tu situaciju da imam te neke, da kažem, čudne poglede, ali Bože moj, šta sad treba da uzmem i da odem kući i da se zaključam u sobu, jer ja sad ne mogu da, treba da isprazne bazen da bi ja došao da treniram. Bože moj, tamo neko sedi i gleda, neka gleda, Bože moj, gledam ja njega da vidim šta ima kod njega novo i to, šta je staro, šta je novo. Tako da eto, naravno to je bilo i bit će uvek, znači ti čudni pogledi, ali čak ljudi neki uzmu i pitaju te to, stranci priđu, pitaju te pa šta je bilo, pa što je, međutim ja to ne volim iskreno, kad neko levi tamo priđe i sad dozvoli sebi zbog svog nedostatka vaspitanja da on sad dođe meni da postavlja lična pitanja. Znači, to je ko sad ja tebi da priđem i da kažem, e, brate, jel imaš curu i to, znaš, kao... Da, pa dobro, to nema veze... Gluba priča sve u svemu, znači... To je generalno, to nema veze ni sa invaliditetom, ni sa bilo da, čim, to je samo ono... Primitivizam ljudski, bukvalno, ne, nema da, to veze da. Ni sa čim pametnim novom svetu, ali dobro je što si ti ono, prihvatio to tako kako jeste i ma generalno da. Nisi se obraćao pažnju na te neke stvari, znao si da će to da se dešava, ali brate, gledaj, svi, ka svima nama su ponekad upućeni neki čudni pogledi. Pa ka svima nama, tako je, a kod mene više. Kako sam ja to za tu pažnju i privlačenje pažnje, znači, ne. Ja sam privlačio i više pažnje nego što mi je bilo potrebno u tom momentu. Ne. Dakle, ljudi traže pažnju da se iskažu itd. itd. Ja sam imao i više pažnje nego što mi je bilo potrebno. Da. Tako da, eto, da krenemo dalje. Spremio sam se za to državno prvenstvo, osvojio sam prvo mesto, imao sam veliku tremu, to je za mene bio veliki šok, veliki stres, to prvo takmičenje. Koliko godine si imao tada? Pa to je bila 2012. godina, znači tad sam imao nekih 17 godina. Relativno kasno sam ušao u takmičarske vode. Dobro, ali pitam te koliko si godine imao, jer ono, ipak si ti, da kažem, realno i bio dalje klinac. Da, i dalje sam bio klinac, ali opet sam ušao u nešto što je za mene u tom momentu bilo jako ozbiljno i ostalo ozbiljno, to je sport. To sam shvatio kao svoj neki poziv, video sam da mi se sviđa da se bavim sportom. Tu su bile uključene štoperice, svakodnevno sam se takmičio sam sa sobom, što je bilo jako bitno. Znači, mogao sam da pobedim sebe, da ja od juče pobedim se, odnosno ja od danas pobedim sebe od juče. I sve se to odvijalo jako brzo. Znači, krenulo se dešavanje. Dobro, ti si bio posle toga i reprezentativac, je li tako? Upravo tako. Nakon toga, nakon par meseci usledio poziv reprezentacije da nastupim i odnosno odradim klasifikaciju. Klasifikacija jeste sportski pregled koji prolaze osobe s invaliditetom, gde ti one određuju klasu u kojoj si, odnosno srodnik invaliditeti se klasifikuju. E da, ajme objasni mi malo to, to mi recimo stvarno nije jasno, a pretpostavljam da ni drugim ljudima koji nisu upućeni. Da, pa ovako, nije znači... jasno zato što postoje raznorazni invaliditeti, jel tako? Da, raznorazni. I sad kako se tu sad klasifikuje, ko se s kim takmiči? Pa naravno, zavisi od sporta do sporta. Ja znam da ima sporta. Ona plivača koji čak nemaju ni ruke ni noge. Da. Znači oni su drugačija klasa nego što sam kažem, ja bio koji imam amputiranu levu nogu. Dakle, klasifikacija je lekarski pregled gde se utvrđuju tvoje sposobnosti u vodi, što se plivanja tiče.
U atletici je to recimo drugačije, ali ajde da se se vežemo za plivanje, da kažem. Dakle, ja proveravaju tvoje sposobnosti u vodi s obzirom na tvoj invaliditet i smeštaju te u jednu od 10 klasa. Dakle, to je sve S1, recimo, to je najveće oštećenje, odnosno najveći invaliditet, koje idu do S10, gde je najmanji invaliditet, gotovo i nevidljivi invaliditet, i su smešteni u klasi S10. Ja sam bio S9 klasa, znači tu su bili ljudi koji imaju paralizu jedne ruke ili noge, ili amputiranu nogu ili amputiranu ruku. Dakle, to se otprilike tako gleda. Tako da sam bio smešten u tu klasu i od tog momenta sam prošao tu klasifikaciju i određena mi je kategorija S9 u kojoj sam se ja i takmičio narednih, koliko, 6 godina. Da, i dobro, tu si osvojio... Osvojao sam tu, da kažem, medalje na Balkanu, bio sam učestvovao jednog evropskog prvenstva, trebao sam da odem i na drugo, imao sam normu, ali sam baš tada se odlučio da nastupim u atletici, odnosno da promenim sport, jer je došao do nekog blagog zasićenja, da kažem, jer sam dugi niz godina posvetio plivanju, osetio sam da sam došao do nekih svojih fizičkih maksimuma i da ne mogu jednostavno svoje granice više da pomerim, jer sam relativno kasno donekle ušao u takmičarske vode. Uspeo sam da izvučem, da kažem, dosta toga, zdravu glavu, sportski duh sam uspeo da izgradim, disciplinu, uspeo sam da upišem i fakultet u tim godinama nekim dok sam se bavio plivanjem, tako da eto, plivanje mi je mnogo toga dalo, zahvalan sam večno tom sportu i ljudima iz tog sporta, drago mi je da sam imao mogućnost da se bavim eto, plivanjem. Dobro, ja vidim sad ono, na Instagramu i dan danas ti ideš i plivaš rekreativno. Pa ne, to u zavisnosti od svog vremena, naravno. Plivanje će uvijek da bude moja prva ljubav, ali ne mogu više da posvetim toliko vremena. A plivanje, dobro, ne, nego kažem... Odem ponekad čisto, pa to, eto, to. Zbog sebe, da me želja mine. Pa dobro, to je... To je lepo. Tako da, imao sam i B normu za paralimpijske igre u Riju, da, to je najjači rezultat bukvalno moj. A šta se desilo s tim? Pa nisam otišao jer paralimpijski komitet ima stroge kriterijume, što je i razumljivo, mislim, ne može sad svako da pođe na takmičenje, moraš da imaš dobar rezultat, znači B norma ne znači odlazak na olimpijske igre, pardon. Dakle, ja sam bio tu blizu tog nekog rezultata, malo mi je nešto falilo, ali jednostavno nisam uspeo da se spremim. Čekaj, ti si imao normu, ali nisu te da te pošalju? Ne, B normu sam imao, A norma je nešto drugo, mada i sa A normom sumnjam da bi se našao. Koja je razlika? Pa, B norma je, ukoliko imaš jednu A normu, možeš sa B normom da se takmičiš u drugoj disciplini. Ukoliko imaš samo B normu, ona ne označava odlazak na evropsko, odnosno na paralimpijske igre i evropsko i svetsko prvenstvo. Ali realno su mogli da te povedu? Pa realno nisu, jer ja nisam s tim rezultatom stvarno tamo imao šta da tražim, jer konkurencija bi bila jaka. Tako da, ne, ja imam dobre konekcije sa ljudima iz paralimpijskog komiteta, znači oni su razumljivi, da kažem, vode dobru politiku u tom paralimpijskom komitetu i imaju te neke stroge kriterijume, što je i normalno da je paralimpijski sport vrhunski sport, odnosno osobe s invaliditetom se bave vrhunskim sportom, to je definicija zapravo paralimpijskog sporta. Dobro, znači, ima čak i... Mi moraš da imaš vrhunski rezultat, da budeš konkurentan, ne možeš ti sad da dođeš s ulice, sad ću malo da plivam, pa ću da idem na olimpijske igre. To bi bilo neozbiljno da je tako, dođi i plivaj, idi rekreativno plivaj. Da. Znači, moraš da budeš ozbiljen u tome što radiš. Znači, ja sam sam kasnije malo krenuo se bavim, nisam uspio da izvučem svoj maksimum u tom plivanju i zbog toga sam se upravo i odlučio na atletiku. Pa da, jer ipak je drugačije. Kopnena i vodena sredina su dve različite sredine. Dakle, ti da bi se bavio plivanjem, moraš da uđeš u vodu, odnosno promeniš životnu sredinu i da kreneš da peglaš kilometražu od malih nogu. Dakle, ja sam tu imao tu nesreću da tu uđe malo kasnije i onda sam imao taj problem jer nisam mogao jednostavno to da nadoknadim nikako. Da, nisam mogao da imaš te kilometru u rukama i u nozi, da. Da, to je ono što priča. Da, to je ono. Pa da, a zašto ja tebi doživljam potpuno da, normalno? Da, pa to je, ovo je dokaz da mi doživljaš normalno, ne, i to mi se sviđa. Ne, potpuno normalno te doživljam i ono, i ako napravim neku grešku, evo ja se za tebi prvo izvinjam, a i svim osobama sa invaliditetom koje ovo budu slušale, nemojte da mi zamerite jer stvarno... Pa to je za mene kompliment, čoveče, opusti se. Šta sam hteo još da ti kažem, dakle, ja imam visinu, jednostavno imam te predispozicije za sport.
i video sam da mogu da se bavim nekim drugim pozivom, da to ne bude plivanje. Jednostavno, ipak sam ceo život u sportu i mogu da se ostvarim kao sportista još bolje nego u plivanju, a to je neka disciplina na kopnu. S obzirom na moje fizičke predispozicije, to je igrom slučaja skok u vis, tako da sam krenuo da se bavim skokom u vis krajem 2017. godine. Nastupio sam na evropskom prvenstvu, bio sam četvrti, malo mi je falilo da budem treći, ali bože moj, ko zna zašto je to dobro. Tako da smo odlučili sada da sam eto prešao da živim ovde u našu prestonicu, kako bi mogu da što bolje se spremim za predstojeće takmičenje i predstojeće izazove. Mislim, možda sam malo požurio s ovom nekom pričom, verovatno imaš ti neko potpitanje, nešto što bi pitao. Ali da, rekao sam ti imam neka pitanja, a to je zapravo da, kad smo pričali, rekao si mi da si ti negde napravio, mislim, dokaz da si napravio dobar ispor je zato što si ti negde već i na prvom takmičenju napravio normu neku i to je neki malo, da kažem, ono, ozbiljni rezultat. S obzirom da si ono, što, i sam kažeš, kasno si se opet i prešao to i na taj drugi sport. Pa ja sam iskreno, bez lažne skromnosti, bio talentovan jednostavno za taj sport. Jednostavno imam visinu, nisam neko koje sad, da kažem, debeo, ko ne vodi račun o svojoj kilaži. Jednostavno došao sam iz sporta, imao sam tu neku sportsku konstituciju. Bio sam u teretani, trener atletskog kluba Železničar. Prišao sam i pitao sam ga, kasnije sam ga čisto pitao, eto, igrom slučaja, rekao bi vam ovo, do koje godine treba da se bavi čovjek kuglom i to, da neke bacačke discipline. On mi je rekao da sam ja kao stvoren za skok u vis i da mogu da dođem kao kad hoću da probam neki skok. Ja sam došao, to je bilo tu u početku, odmah prvi moji skokovi su bili okej. Dakle, ja sam nakon toga krenuo malo da vežbam, malo sam poveo računa o tome. Jedno vreme sam paralelno trenirao i plivanje i atletiku. To je iziskivalo mnogo vremena i mnogo truda. Bližio se trenutak jednostavno kad sam morao da prelomim šta ću sa ovom dalje. Da, ali tu se isto vidi ta tvoja, ono, taj tvoj nezaustavljiv duh i optimizam. Pa da, otprilike, znao sam da moram da prelomim jednostavno, da. Jer ne možeš da postigneš da se baviš. Ne, ne, znači, apsolutno je suludo da potpuno da nije ni da zdravo, širiš, i da, ne, da se toliko razapinješ na jednu i na drugu stvar, bolje da se skoncentrišeš, apsolutno se slažem da je bolje da se skoncentrišeš na to nešto i da napraviš tu neki ozbiljni rezultat. Koji su ono najzapaženiji rezultati koje si napravio u skoku u vis? Odnosno, ti se takmičeš beš u dve discipline. Ne, tako? U skoku u vis. To je, kasnije možda probam još jedno, to je skok u dalje, ali aha, o tom potom. Znači, prvenstvo, ta primarna disciplina, aha, jeste skok u vis. Znam da si mi pričao da si probao skok u dalje. Pa to nešto na onako, treningu, da kažem, ofrlja, ali probat ćemo i to. Ja se iskreno nadam da ću stići da se spremim za sve što hoću da se spremim. Da. Dakle, na prvom takmičenju sam skočio, to je bilo državno prvenstvo, jeste da sam ja malo više radio za to državno prvenstvo, posvetio sam malo veći trud, ali rezultat, da kažem, za to doba bio dobar, znači 150 sam skočio sa nekom, da kažem, bez veze tehnikom, znači samo bukvalno na snagu i na taj neki talenat uspeo sam da napravim dobar rezultat. Ispunio sam normu, našao sam se na spisku selektora Đukića za polazak u Berlin, odnosno na evropsko prvenstvo, gde sam još jednom imao tu čast i privilegiju da branim boje naše zemlje na nekom velikom takmičenju. Nažalost, završio sam četvrti, mogao sam lako da budem treći, ali jednostavno to se nije dogodilo, bože moj. A dobro, to je... Sastavni deo sporta, neko mora da bude četvrti, a neko drugi. Te dve pozicije su najgore, tako ljudi kažu. Jesu, pa da. U stvari, u atletici možda i ne, u ovim timskim sportovima su četvrti i drugi gubitnici zapravo, oni nisu pobednici. Pa nisu pobednici, zato što, zato što se gubi, zato što se medalja dobija. Iskusio sam ja to, da. Ono, baš sam bio... Srebrna medalja, vrednije bronzana, čini mi se, od srebrne. Srebrnu dobijaš tako što izgubiš utakmicu, a bronzanu tako što dobiješ. Da, bukvalno. Da. Na moju veliku žalost, mislim, mogao sam opet da još malo da se neke... Ali jednostavno, nije mi se dalo, iskreno. Dobro, realno ti si još uvek mlad momak, imaš 24 godine, sad si ono rešio da malo
podigneš i tu karijeru sportsku na viši nivo, došao si u Beograd. Pa na najviši mogući nivo, jer ipak pa dobro, da, bile si... do sada na nekom nivou, da kažem, visokom, ali sad sam stvarno rešio da, da se posvetim sportu i da maksimalno dam sebe sport, u, u sport, pardon. Da, dobro. Na šta me interesuje, ovo me nismo pričali, ovo sad te pitam, palo mi je na pamet, kakvi su uslovi generalno za, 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 za sport i za te neke stvari za osobe sa invaliditetom? Kakvi su uslovi i u Nišu, a evo sad i u Beogradu, ono, ne možeš da mi kažeš nešto više o tome? Znam recimo, iz, ono, iz pouzdanih izvora znam da recimo u Novom Sadu ima sjajna dvorana za, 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 za treniranje atletike i u Beogradu se sad skoro otvorila isto nova dvorana atletska. A sad kakvi su, mislim, ali ja ne znam sad da li u tim dvoranama treniraju i sportisti, to jest osobe sa invaliditetom, kakvi su uslovi generalno? Pa ovako, znači, što se plivanja tiče, ja mogu to malo da prokomentarišem jer sam dugo u tom sportu. Dakle, što se plivanja tiče, okej su uslovi. Ja sam u Nišu imao okej uslove za bavljanje plivanjem, bio sam dobro tretiran od strane grada i lokalne samouprave, dakle ne mogu da se požalim na to nešto. Što se atletike tiče, situacija u Nišu je malo drugačija, dakle ne postoji prostor u kome bi mogao, znači ne postoji nekakva dvorana koja je pokrivena i gde u zimskim uslovima čovjek može da se, da se bavi. Ali dobro, bože moj, o tom potom dobro, biće, okay, nego, biće baš, toga. Jer okay, treba Nišu... krenuti pažnju na sve to, jer ako nekad neko čuje, mislim, postoje to i u Nišu osobe sa invaliditetom, greota je, da, ja pričam da. Na globalnom nivou, ali osobe sa invaliditetom uglavnom koriste sportske terene i, i sportske objekte koje koriste i osobe koje nemaju, odnosno da, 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 osobe dobro. Koje nemaju invaliditet, pa dobro, odnosno sportisti znači da koji nemaju invaliditet. Generalno loši uslovi za, za bilo koje u atletiku. Da, to je obično da jedno s drugim. Ako je sport razvijen u jednoj zemlji do granice maksimuma, onda će i sport sa, za osobe sa invaliditetom biti razvijen do, do maksimuma, jer jednostavno to je, ide jedno sa drugim, to su dve strane discipline, jer osoba koja je recimo zemlja koja vodi računa o sportu, vodi će i računa o sportu osobama sa invaliditetom, tako da to je neka, to, takav utisak sam ja stekao. Ovde kod nas se još uvek radi na svemu tome, misli, da se poistoveti sport osoba sa invaliditetom sa sportom, odnosno sa klasičnim sportom, dakle još uvek postoje po manjim mestima, da kažem, objekti koji imaju te neke arhitektonske prepreke gde ne mogu osobe sa kolicima da dođu. Recimo, ja sam to primetio iz svojih nekih ličnih iskustava gde sam ja, da kažem, posećivao te neke sportske objekte. Tako da, ali radi se na tome, iskreno, mislim da, da svake godine je sve bolje i bolje. Mislim da, da eto i mi se kao osoba sa invaliditetom mnogo trudimo da podignemo svest stanovništva na neki viši nivo. Pa dobro, tim što si došao ovde u emisiju je super da ono da upravo to, to a i mislim da, da i ostali ljudi, ljudi odnosno koji se pitaju nešto u svim gradovima imaju sluha za, za taj neki, da kažem, za, za to nešto što treba da se popravi kako bi osobe sa invaliditetom mogle da se nesmetano bave sportom. Da, dobro, to je, to je super. Eto, tu smo sad negde zaokružili tu tvoju sportsku karijeru. Hteo bi sad samo da, da se malo osvrnemo, ti zapravo sad trebaš da diplomiraš isto, da, da završiš fakultet, je li tako? Upravo tako. Eto, to se isto izdešavalo jako brzo i opet ja verujem da nekada u taj neki zakon privlačenja, ako pozitivno misliš, da ti se dešavaju pozitivne stvari. Dobro. Mislim da je to i naučno dokazano do nekle ta teorija. Tako da ja sam hteo da upišem fakultet, nisam imao, da kažem, uslova s obzirom da sam hteo vrhunski da se bavim sportom, sada treniram plivanje dva puta dnevno i da idem na nove, kako se zove, na predavanja, ispite, nije bilo izvodljivo. Onda sam čuo za Univerzitet Metropolitan, ošao sam tamo, pitao sam kakvi su uslovi za stipendiranje, kao mene kao, da kažem, vrhunskog sportiste, ako, ako može tu nešto se učini na, na tom nekom nivou. Rekli su mi da skupim dokumentaciju i da dođem na, na fakultet. Tad je dolazio rektor Dragan Domazet, posećivo univerzitet. Ja sam se, evo, popričao sam sa njim. Rekao mi je još jedna stvar koja je pozitivna, da postoje online studije, dakle, koje su, da kažem, nisi vezan fizički za lokaciju, već možeš da pratiš
predavanja na internetu u zavisnosti naravno od svog vremena i nisi, znači nemaš neku veliku vezanost. Da, nisi znači dužan, ne moraš sad recimo to, da pošalješ... To je takozvano studiranje na daljinu što da, ima po... Da, online studije, studiranje na daljinu da. Što se meni jako sviđa. Možeš, ljudi, postoje ljudi koji su, znaš ono, skeptični što se tiče privatnih fakulteta, studiranja na daljinu. Po meni ako neko hoće da stekne znanje, on će da ga stekne na ovaj ili onaj način. Absolutno, znači ako je tačno. Neko željen znanje i ako neko hoće da radi na sebi, on će svakako to da uradi u tom nekom periodu. Tako da ja sam imao tu sreću da mi je odobrena ta stipendija, sada sam na četvrtoj godini, imam još 6 ispita da diplomiram. Znači u roku sve ono daješ? Pa nisam baš dao sve u roku, malo sam zakasnio. Sve u roku nije, šta? Ali može da se kaže da sam dosta pokupio, da kažem, iskustva u toj nekoj oblasti, ovladao sam tim nekim stvarima u oblasti. To je ulaganje u budućnost, jednog trenutka ćeš morati da odeš u sportsku penziju, a onda ćeš morati se baviš nekim, ovako da kažem, regularnim regularnim zanimanjima. Ne, mislim da mi to neće teško pasti, jer generalno gledano prilagodljiv sam kao osoba. Da. I ima tu sad još jedan moment, ti si isto tako postao model, odnosno baviš se modelingom. Ispričaj mi nešto malo više o tome, pošto ja sam isto iz te priče, znam kako to funkcioniše, ali da ja ne bih pričao, ono, ipak si ti ovde došao da ispričaš tu priču. Mislim, evo, to je ono, čisto kako si ti zapravo, još jedan od načina kako si ti svoj nedostatak zapravo pretvorio u svoju prednost. I gde se posle ispostavilo da, ono, imao si neke angažovanja koji nemaju veze sa isticanjem tvojih nedostataka. Tako da to je super isto jedna priča za ljude sve da shvate da ono sve može da se napravi, samo je pitanje kako se postave stvari u životu. Kako si ušao u svet modelinga? Pa ovako, sasvim slučajno, kao i mnoge stvari u životu meni se dešavaju slučajno, odnosno ja sam nekada davno, sećam se da sam pomislio da bi ja mogao da radim nešto vezano za fotografiju, snimanje i tako dalje, odnosno da mogu da budem taj koji će da animira sve te kamere i sve to što ide uz tu prateću opremu. Da. Sasvim slučajno sam čuo za stok, mislim, to u Nišu i tad nije bilo zastupljeno, sad jeste onako, ali tad i nije bilo toliko. Dakle, dobio sam ponudu da se slikam za studio firmu, to je ovde u Beogradu agencija. Dakle, dobio sam ponudu koju nisam mogao da odbijem, jednostavno probao sam da otfotkam to. Kasnije, eto, dobro, ali taj prvi set sam to me interesuje. Znači, da, to me interesuje. Kako ti je bio utisak? Ono, pa ti si bukvalno ono, da kažem, ono, mislim, glupo, sad glupo reći, ali ono u slengu sa ulice si došao da slikanje, brate. Šta je ovo sad, nemam pojma. Imao sam smisao za to, da kažem, za sve u životu je potreban talent. Znao sam da ga posjedujem do nekle, ali nisam znao u kojoj meri. Da. I onda sam se ja pojavio na to prvo snimanje, to je bilo u Nišu, radili smo bazen, ja sam došao onako smoren u 8 ujutru, smo morali da krenemo, rekao šta je ovo sad, moram da se fotkam ujutru. Međutim, to je sve prošlo kako je prošlo, samo slikanje, znači šljocala su tu dva aparata. Bilo je okej atmosfera, jeste da je bilo rano ujutru, svi smo bili pomalo pospani, ali bože moj, svaki set je priča za sebe i na svakom setu vlada drugačija energija. U zavisnosti od toga ko slika i od modela, naravno, koji se fotka. Ljudi kažu da ja znam da dobro ispunim radnu atmosferu nekom energijom i da dam neku boju svom tom fotku. Mislim, fotko si me, znaš o čemu ti priješ. Da, ne, to je definitivno. Ajde da više ne hvalim sebe, brate. Ne, to je definitivno. Dobro, i onda posle toga jedno za drugim... Ne, nije bilo jedno za drugim. Ja sam posle toga, mene neko pozove, ja lupam cene, nisam hteo da se fotkam. Mislio sam da ja treba da dogovorim sad, nisam znao kako to ide jednostavno. Nisam znao treba da dogovorim satnicu, nego sam ja pričao, toliko, i onda niko nije teo jednostavno da te fotka. A vladao je veliko interesovanje.
pored toga su mi se dopale te slike kako su ispale koje su bile rađe, što je jako bitno. Da li sam ovo ja, čoveče? Znaš, ono, gledam, nije mi bilo baš najjasnije da li sam to ja ili nisam, jer je ostalo, opet kad to prođe sve vaš Photoshop ili šta već, to izgleda mnogo bolje nego što si ti zamišljio uopšte da će da izgleda realno. A dobro, izgleda onako kako treba da izgleda. Nije to ništa ni bolje ni lošije. Dobro, nego, ja opet mi mislim... svako od nas ima neki... neki utisak i neku sliku o samom sebi koja nije pitanju, realna, da. Kao što svaka žena kad stane ispred ogledala misli da je debela, a svaki muškarac misli da je mali, tako da, nedovoljno ne, mišićev. Da, meni se stvarno svidjelo to što sam vidio na tim fotografijama, ne mislim ja da sam lep kao na fotografijama koje, to je opet možda moja skromnost ili šta već u pitanju. Da, gledaj, što bi bio skroman? Skromnost nije više... Ono, misliš da nije, jel? Ne, ja ne mislim, pa mislim, gledaj, treba biti realan, nisi ti rekao sad ovdje ništa što nije istine, tako da, niti što bilo drugo. I onda i nije okay. Bilo jednom za drugim, Da. Već onda kad sam ja već krenuo atletiku, shvatio sam da ima malo više vremena nego što sam imao za vreme plivanja, iskreno. Dakle, i nakon toga sam odlučio da malo više da se osvrnem na modeling, da vidim šta može tu da se uradi. Javio sam se Žući ovim putem. Da, on je bio, pozdravljamo Žuću, on je prethodni gost. On je prethodni gost, dobro, to tamo da se da doveže sve jedno na drugo. Pa dobro. Ovaj svet je ovaj mali. Sa Žućom sam imao tu neku prepisku gde je on meni rekao da treba da odredim satnicu, dao mi je neke smernice kako da se ponašam u tom svetu. Ja sam sve one fotografe koje su me zvali da me fotkaju, kojima sam lupao neku cenu, zvao sam, rekao sam, evo danas je ta i ta satnica, možemo da krenemo da radimo kad god hoćete, i onda je krenulo jedno za drugim fotkanjem. Tako da u 2018. pored te atletike sam se puno i fotkao. Dakle, super, ja nemam zamerke na taj posao, sviđa mi se, znači... Žuća te koučo, prošli put smo komentarisali kako mu kouč. Pa daj, meni piše na njegovom šutsetu da je on moj kouč. Ne, Žuća je sjajan momak. Jeste, stvarno. I onaj, ljudi koji budu slušali ovo, a nisu slušali razgovor sa Žućem, predlažem da poslušaju, zato što on je stvarno sjajan momak i svašta od njega nešto može da se nauči. I pre svega, znam zašto sam pričao sa njim prošli put kad je bio ovde i pomenuli smo tebe zato što sam mu pričao da treba i ti da dođeš u emisiju i on mi je rekao tada da je radio sa tobom i sve to. Ali, ono, čiste duše, on to, mislim, niti šta naplatio, ne mogu da... I vrlo mi je interesantno. To si mi danas rekao da se vi zapravo nikad niste uživo ni upoznali. Ne, nismo da. Se upoznali. Tako da organizovat ću vam ja jedan date. Može. Možda se izrodi neka ljubav, a? Prijateroviš mi si. De ode ti, vrate moj. Prijatero si malo sad. A dobro, ja moram malo, vrate, da napravim zanimljivu. A ne znam, vrate, šta, žalim se, vrate. Okej, i onda sam krenuo tu lagano, objasnio mi Žuća šta i kako sve to urodilo plodom. Prošle godine sam se baš puno fotkao. Ne znam tačno koliko sati i koliko dobro, setova, nije bitno, ali nije dobro. Bitno, bila je to. Čekaj, ima još jedna, ti si baš bio i imao si reviju neku, je li tako? Tako je, da, bio sam pozvan od strane moje prijateljice da za nju iznesem jedan komad garderobe, odnosno jednu njenu kreaciju. Ja sam to prihvatio, došao sam ovde, to je bilo na Dorćol placu, izneo sam jednu reviju kad su me videli svima, dakle čovek koji nema levu nogu, sad odnosno sa šipkom i sa nogom na jednoj i sa šipkom umjesto druge noge, šeta reviju. I onako svi su bili, wow, šta se događa, ovacije. Da. Još jedno iskustvo više za mene i još jedna situacija gde sam ja nešto uradio za osobe s invaliditetom i gde sam pokušao da podignem tu neku svest. Da, pa eto, šta ćeš bolje od svega toga. Generalno, ja bi sad, onako da kažem, ovaj razgovor priveo kraju, jer ima tu sad, ja to nekako mislim da sam sa svim mojim gostima... dolazim u situaciju i kažem, ima tu mnogo što šta se priča, ali ima tu stvarno s tobom mnogo što šta još da se priča, ali ja ne bih hteo sad da širimo
celu ovu priču hteo bi da ostanemo fokusirani baš da podignemo malo svest, da podignemo malo svest o tome da postoje osobe koje su imaju neke posebne potrebe, postoje osobe sa invaliditetom, da postoje osobe koje su bolesne kao što si ti bio nažalost, i da nekako svi kolektivno trebamo malo više da obraćamo pažnju na sve to i da pružamo njima podršku i da nakon toga kad prevaziđu te neke teže delove, pričamo o izlečenju i o tim terapijama i o svemu tome, da mogu da se priključe o socijalnom životu onako potpuno normalno kao što si ti uradio. Ti si to uradio naravno zahvaljujući negde tvojem kako da kažem tvojom, zalaganju mom trudu, pa mislim tvom ličnom trudu, nisi ti imao sada tu negde neko ko bi ti pomogao, ali bilo bi dobro da si imao, ono u smislu da si od prvog dana imao neko ko bi te malo usmeravao više, krenuo bi ranije na plivanje, napravio bi bolji rezultat, ili bi ti rekao odmah idi na atletiku, tu si talentovan, ti si nekako malo sve to, ali na kraju krajeva tebi uspeh nije izostao. Što je negde i najbitnije. Pa znaš kako, uspeh, to se gleda sa raznoraznih instanciji, znači gledaju raznorazni ljudi na raznorazne načine. Za mene ovo što sam iskreno uradio sa sobom do sada je uspeh. Nekome to možda nije uspeh, meni jeste. Generalno ja sad smatram sebe da sam ja do sada izvukao 80% od onoga što sam mogao. Znači ako je mogao sam 100% recimo, možda bile su mogućnosti za 100, ja sam izvukao 80% od sebi, od svog života trenutno. Tako da, eto, ja to ja tako... Ja mislim da si izvukao 120%. Pa dobro, ti misliš, ja znam gde sam mogao bolje nešto da uradim. Ali da vidi, nisam, da. Mislim, sad je to glupo. Prvo, pobedio si najtežu bolest na svetu. Znači, tako da automatski si tu već na 110%. A sve ovo ostalo... Ti zaboravljaš da sam ja samokritičan. A, dobro, mislim, gledaj, svako ima... Mislim, ti možeš da pričaš sad šta hoćeš, ja pričam realno kako jeste. Znači, ti si se izborio sa nečim što je mnogo teško i pored svega toga i pored tvog invaliditeta, nažalost, koji te zadesio, si uspeo da napraviš i rezultate i u sportu, i da napraviš rezultate i u školi, i da napraviš na kraju krajeva i tu neku, ajde da kažem, skromnu modeling karijeru, ali i sam si rekao, to je tebi više hobi nego što si ti sad nešto ozbiljno hteo time da se baviš. Ok, Nemanja, hvala ti puno još jednom što si bio moj gost, hvala ti puno još jednom što si ispričao tvoju mnogo jaku priču, i ja bih voleo ono da ti poželim puno uspeha u daljem radu, u sportskim rezultatima. Evo sad se preselio u Beograd, nadam se da će ti uslovi za treniranje biti dosta bolji i samim tim i rezultati da će se popraviti i da ćeš završiti fakultet uskoro. Nemoj se zajebaš, znači biće sve okej. Nemoj se zajebaš, to neću brat moj. Znači to završavaj, a posle kako god. Znači i generalno, meni pre svega drago da sam te upoznao i da smo napravili ovaj razgovor. Eto, hvala što si me pozvao, bilo mi je zadovoljstvo, kao što rekoh na početku, da se odazovem i da tvoje jake priče učinim još jačim. Definitivno si to uspeo, da. Nadam se, evo i da kažem za kraj, ukoliko je nešto bilo, ukoliko sam negde malo brzo, ja sam se maksimalno trudio da kažem, preslikam moju priču ovde u ovoj emisiji. Nadam se da sam, koliko je to moguće bilo, uspeo, trudio sam se stvarno, tako da to je to. Nemoj to ni da pričaš, znači ti dovoljno prvih... Pa nisam puno iskusan bio, znaš, i to... Ne, prvih 15-20 minuta je dovoljno za celu emisiju, ovo sve ostalo je samo bonus materija. Hvala puno što si došao. Hvala tebi. Ćao, vidim. Ćao.